Znači, skinuo sam ovo ovde prvu ploču, pa ovu. Evo sad ću da ovo samo izunutra snimim. Gde se to nalaze? Ovde se nalaze šavčići. Tu. I ovde, samo što sam ja to skinuo, nema ih da bi mogo da bukvalno ove gore lim ovako podignem. Znači, ne skidam ga u potpunosti, samo eto, da bi mogo da skinem ovaj ovde poklopac. Na prethodnim videima nisam ovo skidao. Evo, ima i ovde šafod, znači tako izgleda kao što su ovde. Ove, ja sam to mako. Ako hoćete da skinete celokupan, ove, možete, mada mislim da nije potrebno. Da odvijem ove ovde šafove. Pošto je peć prljava, ja preporučujem da koristite rukavice koje ja trenutno ne imam. Ovi šafovi isto treba da budu dobro zategnuti, da kada peć počne da radi, onaj dim što izlazi, da ne bi vam izlazio odavde. Evo ovde šaf sam izgubio. Ispao mi negde dole u mašinu, ne znam gde je. Hoćemo isto da otvorimo. Sklonim to ovde sa strane, ne bi ponovo izgubio. I ovo sada moram malo da pustim. Može da se vidi na ovoj drugoj kameri, znači izlače. Evo, izlačim ovaj poklopac. Ono je dosta pun pepela, to isto treba da se iščisti. I evo ih ovde. Znači, koristite rukavice kao što rekao, a ne ovako kao ja. E sad, ja ovo izvlačim u totali skroz. Može ovo samo i da se ovako provrti, neko samo provrti. U krug. Ja ću to sada da tako uradim. Ali evo za primer, samo jedan. Ću da izvadim, da vam pokažem sa ovom četkom, može biti čelična. Ja u ovom slučaju koristim onu četku za pranje flaša. Znači, gurnete to skroz do dole, dok li ide, vratite i to je to. Mada peć nije meni toliko sada zapušena, ume da bude mnogo, mnogo više. Eto, vidi se malo, evo koliko je, na primjer, ovde više, kako to izgleda, gde je čista cev, prolaz,
Evo ovde. Tu ćemo svuda da prođemo sa četkom. S obzirom da ovde nemamo ove gvozdene delove. Posle ću uzeti usisivač da ovo usisam. Izvadim ovu šipku, ona se iskrivila od toplote, vidite. Stavit ću tu pele da ne bi zgubio. Ovo se sada okrene nekoliko puta. Protrese se taj pepe, padne dole. Opa. Meni stvarno ne padne. Okrećem ovo. Trese se da taj pepeo padne i ovdje isto. Znači, to vam je dovoljno ako peć nije mnogo zapušena sa ovim pepelom, kao što je sad kod mene. Prekinut ću ovu kameru, uzimam usisivač. Evo ga. Pripremljenje. Znači, usisivač je za pepeo. I usisavam ovaj ovde gornji deo. To izgleda usisano. Ok, usisat ću i ovaj ovde deo da to ne iznosim napolje. Čeka. Vraćamo ove šipkice. Ovo skroz. A ne, eto. Šta sam pogrešio, ne mogu da stavim u istoj ravni. Znači, malo podignute, da bi se šipke vratile. Idemo. Radim sve levom rukom, koliko mogu, da bi ovo mogu i da snimim. Evo ga, ovo se vratit na dole, postepeno. Ovo ga radim. Ako hoćete da vam bude
ovo sve uredno, čisto, uzmete posle krpu, obrišete tu prašinu da je nema, pošto usisivačem to definitivno ne može sve da se pokupi. To je sada vraćeno i idemo jedan po jedan. U istoj ravni bi trebalo da stoji. Duše, ja sad ne znam tačno kako je bilo, ali verovatno ispod ove ovde linije, znači da ne smeta posle ovim delovima da se vrati. To je to. Pošto sam ovo očistio, sad ću to da vratim. Imamo novu kameru, zaustavljamo. Znači, isto kao što sam uzeo, tako i vraćam ovaj deo. Kad se vrati u ležište, sve tu, znači pomerite napred, nazad, levo, desno, da vidite da li to dobro stoji. Ove šrafove ispod koje ima, znači to nisam pomerao, to je tako fabrički došlo. Evo ga, ovdje se vidi. Da, i uzimamo ove koje sam već skinuo, vraćam na svoje mesto. Ajde, mora da pustim opet. To ćemo da... Napolje je sada trenutno 6 stepeni, ja sam pustio klimu, on je ovde sasvim toplo. Mogu da vidim koliko je unutrašnja temperatura, 21 sa klimom, dakle, koja trenutno radi. Evo, vraćam ovaj drugi šraf, zatežem ga, idemo treći, treći malo nije kako treba. Malo pre sam rekao da treba da se to lepo zategne, da ne bi odatle izlazio posle ovaj dim iz peći. Četvrti šraf sam izgubio, dakle nemam ga. Treba da kupim da zamenimo. Kad budem kupio, zamenit ću. Sada je ovakva situacija. Zatežem ponovo ovaj prvi, drugi, treći šraf. Evo ga, zategnuto. Vraćam ovu daščicu. Evo je vraćena i vraćam ovu ploču. U stvari, tu ploču ću vratiti kasnije. Ovako. Znači, pomeram ovo. Spuštam. Pomeram. Ovde neću staviti sad ove šrafove, nema potrebe za tim, znači onako je ovaj gornji deo jako težak, neće nigde da se pomere. I vraćam ovo. To je to.
E sad, dolazim na ovaj donji deo čišćenja. Sad ćemo da otvorimo da vidimo šta imamo ovde. Vidite, već je popadalo ovo od čišćenja. Napadalo unutra sve, koliko je pepela mnogo. Ovo sam sinoć ispraznio. Bilo je prazno i evo ovde ovaj gorionik. Znači to ću da pomerim. Da ga ispraznim ovde u ovaj piksli. Evo ga problem nekvalitetnog peleta. Pravi taj pesak. To je otprilike od nekih dva džaka jučerašnjeg gorenja. I ujutru problem. Znači sve to zavisno kakav je pelet, tako i ostane ovaj pepeo. I problematika posle i vezana za ovo ovde. Da vidite koliko stvara, naprimjer, tog otpadlog pepela. A to ne bi trebalo da bude toliko, u toj količini. Ovaj pelić, što sada ja koristim, je kvalitetniji. A ja ću posle pokazati kako će on da se raspali. E, šta još ovdje imamo? Moću posle da usisam. Imamo ovdje dole ratanca jedna. 1, 2, 3, 4 šafa imamo. Sada ću ja to da otvorim. Šafove, pazite da ne izgubite kao što se meni dešavalo. Ovdje 1, skinut. Drugi skinut, sad ćemo treći, evo ga, četvrti, opa, negdje ispada, evo ga, tu je. Pomerite malo te šafove da ih ne usisate koje sluče. Ovo ploče izvadite i šta imamo? Eto, imamo tamo pepeo koji također treba da se usisa. E sad, ja ću ovo da... Kad neće, na primjer, da prođe, uzimamo ovu žicu i prođe tu kroz ovaj prolaz. Evo, znači dok to ne prođe, dok ne padne taj pepeo od ove. Evo, ovdje isto. Ista stvar, znači mora da ima prolaz u svakom trenutku, jer i odavde zapravo ide vazduh za sagorevanje. Evo ćemo da ovako prevučemo, da nam ide malo brže, čistimo te pepeo koje se nahvatao na ove zidove. Evo i ovde. Dobro. Sad sve otišlo dole. Evo ga ovde, ovaj gorionik i upaljač. To ovde što pipa, znači to se usija i počne da gori pelet. Znači to da usisam.
vratim ove pepele, da prebacim u ovu prvu pregradu, da mi bude lakše. To je znači isto bitno, da se ovaj pepe pokupi. Već mi je pun ovaj usisivač i više ne može da usisava. Znate koliko sam usisao, znači ovo ću posle samo krpom da pređem, da se to ovaj očisti. Ovo pločicu sad vraćam nazad. Ovdje ipak treba dve ruke. Evo dalje. Uzimamo ove šarčiće. Vraćam nazad. Znači tu je bitno da ima tih šarčića. Se zatvori. Unakrsno stavite, da lakše možete posle da se zategne. Levo gore, desno dole. Pa evo levo dole, pa desno gore. Sad, u ovim mojim videima, pročitao sam komentare kako je ova peć nikakva ovo ono. Što se tiče kvaliteta rada, ja sam konkretno imao problem sa dozerom. Dozer sam skinuo, evo, ovi zaštitni limovi od pozadi. Dozer sam skinuo, bio je loše zavaren fabrički. I onda kod komše koji zna to da radi, da vari, zavarili smo taj dozer. Sad ću otprilike da pokažem gdje se on zapravo nalazi. Evo ga dozer. Znači ovo je motor za dozer, a dozer je ono u produžetku na tamo. Skinuo sam dozer i zavarili smo lepo u krug, tako da bilo koji pelet da stavim, evo kvalitet peleta kakav kod mene. To je to. Ovaj sada radi bez ikakvih problema. A to ću i da vam pokažem. Ovo neću sada da ubacujem u, kako se zove, u mašinu, usisivač. Pušam ovo da stisam.
početno mesto. Evo ga, ovaj ovde upaljač, vidi se gde stoji, zapravo pali pelet. Evo ga, to je to. Kad dođe u kontaktu sa peletom, kroz ove rupice onda prolazi vazduh i pelet gori. Znači sad idem da uzem krpu. Ostavljam ovde. Krpu koristim za brisanje stakla. Dakle, ovo je krpa. Staklo samo bukvalno pređem preko njega. Prethodno sam to usisao da ne bi skupljao skroz onoj pepeo. Pobrišem to. To je to, možete i peć da pobrišete ako želite, to ću ja da uradim, samo da ovo operem. Brisao sam tu krpu, brišem sad i ostatak, znači što se nahvata prašine, nemoguće, znači bez prašine, ovaj sam pelet u sebi ima dosta prašine, tako da taj ko priča da nema prašine, nema prljavo, taj može samo da laže. To je to. Zatvorimo ovu peć. Malo je napred da ga brišem. Dobro. Krpicu. Posle ću je oprati, sad je ovaj, da je što.
Evo ovako, ja ću sad da uključim paljenje peći, ali ću i da pokažem pre paljenja nekoliko stvari koje sam ja podesio. Znači, meni pumpa počinje da radi na 40 stepeni, znači pušta vodu u sistem. Imam ovako, jedan radijator, dva, tri, četiri, znači dva velika radijatora u dve sobe, levo i desno. Ovde mi je za u dnevni boravak, u hodnik je manji radijator, imam na kupatilo, znači povezan je bojler koji, evo, znači uvek imam toplu vodu, koliko je to i više nego dovoljno za tuširanje, i ovi sušač. Šta je vezano za podešavanje? Znači, ovo prvo dugme je temperatura vode u cevima. Tu sam podesio, kao što vidite i sami, 55 stepeni, što je meni sasvim dovoljno. Druga stavka, temperatura sobe. Znači, temperatura sobe se meri preko ove ovde žičice. I pitaju tamo na komentarima za taj termostat, što ja znam, ja zaista ne vidim razlog kako bi sad meni pomogao termostat. Zašto? Pa ja ako stavim bilo gde, u bilo koju sad sobu termostat, on će da meri temperaturu te sobe, a ne ove druge. Znači, nemam svrhu. Šta sam ja uradio? Stavio sam 55 stepeni vode i onda, ako levu sobu ne koristim, tamo podešavam sa ovim ventilima, znači od 1 do 5, pa šta vam treba. Ovde mi je najjače grejenje, znači ovde isto, kupatilo takođe. Sobe, znači podešavam koliko mi treba, da li mi treba maksimalno, da li mi treba manje grejenje. Ovo je set za, već sad nećemo u tome. Ovo ovde dugme su brzine. Videli ste da kad sam uključio da je bilo na brzinu 2, što je meni sasvim dovoljno da radi ceo dan. Od ujutru mi se palio 5.40, uveče ugasimo negde oko 11 ili 12 sati, eventualno 1, zavisi kad odemo na spavanje. Znači, ja ću sad to da podesim na petu brzinu, čisto da vidite kako će to da radi. I ovde imamo još na broj 5, imamo neka podešavanja, koje isto ja tako neću da kažem. Nije da neću, nego neću sada. Broj 3. Broj 3, pa idem broj 5, da ovde dođem do broja 7. I pritisnem ponovo broj 3 i onda idem broj 5. U stvari nije broj 5, izvinjavam se, nego broj 2. I evo počinje pelet da se učitava 90 sekundi. Zašto to radi? Prilikom prvog paljenja, kada očistite celokupnu peć, mada ja sam je sada delimično očistio, nisam u celosti, da bi bio brži proces, puštam ovaj pelet da izađe, da napuni gorionik. Evo, vidi se da prilikom paljenja ima dovoljno količine peleta. Vi to možete da uradite ručno, stavite šaku peleta i to je to. Ja obično ovako puštam. Kad to završim, da sada dovoljno ima peleta, evo ja ću da, kao da je evo završilo tih 90 sekundi, startujem, evo ga. Znači, 36. minut, startujemo, 36, 38, 36, 40, evo ga. Znači, vidjet ćemo koliko nam treba da se vatra raspali. Znači, minutaža. Klimu mogu da isključim, pošto mi je dovoljno toplo. Evo sad, znači, učitava pelet po proceduri.
I upalio je upaljač odmah. Minut od paljenja. Vi ovaj deo možete da ubrzate slobodno, da ne čekate toliko. U ovom trenutku je počeo ventilator brže da radi, malo za nijansu, i kreće da spušta pelet. Upaljač je upaljen. Kad počinje da dimi. Evo ga
dim još jači. Evo vatra. Sada čekamo raspaljivanje.
Baterija se ovdje izgasila, tako da idemo sada bez blica, jer mi se puni telefon. A dobro, vidi se vatra.
Evo ga, tek sada ide raspaljivanje. Ovo je bilo paljenje, sada je raspaljivanje. Uključen je ventilator da raspali. Čuje se kako zuje. Evo, pustila je vodu u sistem i dalje piše raspaljivanje, nije prešao u radni mod, ali došlo do 40 stepeni i evo ide voda kroz sistem. Evo i kreće sada u radni mod, ćemo ovdje malo da snimimo kad će da prestane pumpa da šalje vodu u sistem. Evo, pada na 38,
Evo na 37 je ugasio. Evo radni mod 5. Izlazi najbrže pele što može i u najbržem modu. I to je to. Radi peć lepo. Evo koliko je trenutno stepeni, koliko pokazuje na ovom ovde. Ali to je skroz dole temperature na podu. Pokazat ću vam koliko je trenutno. Stvarno temperatura 19 stepeni. Malo pre je bilo 20, isključio sam klimu. Evo sad ovo radi. I to je to, narode. Pa prosudite sami, eto, sat vremena i nešto jače. Vam je potrebno da i očistite i da ona krene da radi, da greje. Prijetno.